ko mi škripi uši. Pa nisam više ovako paing. Ovako, puć, puć. Kad si srećan prstima, pućkete ti. Kad si srećan lupi nogama u beton. Ej, razbit ćete beton. Sve više trese ovde. Kad si srećan lupi nogama u beton. Kad si srećan lupi dlanom da do dlan. Kad si srećan lupi dlanom da do dlan. Kad si srećan iskače mi drugi veri sreću tu. Kad si srećan lupi dlanom da do dlan. Hop, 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 hopa. Hop, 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 hopa. Veri drugi veri sreću tu. Kad si srećan digni glasno tad u. Dajte mi malo slame za moju kućicu. Kojim? Jer ima neko? Ma ne u nos! Više sam spakovano. Gdje ja dunem? Ko je to rekao? To ja treba da kažem. Ako ti ja dunem! Tako se Vuk iznervirao i nije srušio kućicu. A drugo prase odmah rešio napravi kuću od... Ako ti ja dunem. Ako još neko kaže moj tekst, bit će švasta. Dajte mi. Jao! Pa ne dole po papcima. Hvala lepo. Deco, gde je ono treće prase na putu? Iza mene, a? Šta to znači? Čekaj. Šta je to iza? Pokažite, gde vam je iza? Gde vam je iza? Zaljubi se princa u princa. I zaljubi se princu cicu. Zaljubi se cica u princa. Bravo, ajmo opet ruke, pričači. Hoćemo jedno jeee. Nisam baš mislio toliko. Pa kako se ti zoveš? Nikola. Kako se ti onda zoveš? Nikola. Čekaj, brate, on je Nikola, kako se ti zoveš? Nikola. Ili mene za frkat? A jedan, ja da, izvinim se. Je može, hoćeš? Dobro. Pa je sad ovam. Ti si sad glumica, vaši. Hoćeš da imaš i drugaricu? Ajde, vas dve ste dve. Ti si Snežana, ti si tetka. Da čistiš kupatilo, da treseš tepihe, da usisavaš, da čisti. Evo, čekaj, šta tata radi? Ma nemojte opet i opet. Lovče, dođi. Hvati Snežanu i njenu tetku odvedi u šumu i spredi komad. Ne, nego da pitam, da li hrabri dečaci biju devojčice? Evo mi jabuka. One zagrizu jabuku i čučnu u nesvest. Ne, čučni tako. Ajde sad ti prinče, taman si se nacifrao, sredio. Ajde, sedi na konja i dođi brzo da ih spašavaš. Ajde, tako. Ne mora baš da ih poljubi. Pa siđi s konja, nemoj s konjem na glavu da ih se popiš. Pokojite se glumice, pokojite se glumci, ajmo jedan aplauz za ovaj mali glumački ispire. Hoćemo jednu staru pesmu. Ajmo onu pesmu Tata kupi mi auto, može? Ko zna neka peva? Tata kupi mi auto, bicikl i romobil. Tata lupaj. Bam, bam, ona pita. Ko je? On kaže. Toza. Ona zna da je on došao da je ukrade i zato na njemu onako ženski kaže mrš Tozo. Mrš Toza. Pa ne meni marš, ja sam režiser. Njega, ti štrikaš tamo i se cepaš od smeha. Kad se sad nisam šlagirao. To čuje super, dođe brzo, pokaži mišiće, kaži, evo me, ljubavi moja. Ja neću. To malo teže. Je li je se mi znamo? Ne. Ma ne, brate, to ti njega pitaš. Ja se mi znamo. Koji si ti školiš? Branko Radičević. Ma ne, to ti njega pitaš. A, u kojoj si školiš? Branko Radičević. A ti? A ti? Pa isto. Koji razred? Koji razred? 5. A ti? Pa ti? 5. Pa gde si, druže moj?
Jesi, druže moj. Iz kuće je izleteo na ulicu Iva, sam zadihan zakutao ko lokomotiva. Iz kuće je izleteo na ulicu Iva, sam zadihan zakutao ko lokomotiva. Čihu, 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 hu, čihu, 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 hu, čihu, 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 hu, čihu, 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 hu, čihu, hu, čihu, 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 hu. Krod je brown krava, zelena je trava, a sa